مشكورا يا نور الوجود وأنادي. Treća stvar jeste, braćo moja draga, treba da znate da se na Dunjaluku naš život vrednuje po završnici. Kao što mi u sportu i u mnogim drugim stvarima, vidjeli ste nekad utakmica, 90 minuta 0-0. I sudija još odredi 2 minute nastavak i u onoj drugoj minuti jedni dadnu go i ko je pobjednik. To što su 90 minuta igrali neriješeno, pobjednik je onaj koji je dao go. Tako, braćo moja draga, naš dunjalučki život se vrednuje po završnici. Kaže Allahu poslanik, innemel e'manu bil hawatin, doista se djela vrednuju po završnicama. Pazite, ja znam, šeitan, Allah ga prokleo, odma koristi priliku i kaže, ekstra, budi 60 godina po birti, valjaj se po jarkovima, nemoj nikad iz diskoteke izlasti, zadnja 3 dana pokaješ se, klanjaš pastekiju, bjelicu, nahađ, tespi, hušake, zikriš i u džennet. Tako jest kad bi znali kada će ta 3 dana doći. Smrtni čas ne zna niko osim Allah subhanahu wa ta'ala. Zato jedini način da pokušamo sebi obezbijediti dobru završnicu jeste da kontinuirano budemo pokorni Allahu. Djela se vrednuju po završnicama. Svako od nas sebi treba sada postaviti pitanje da li sam spreman da sada završim svoj život. Hamad ibn Seleme, učenjak kod kojeg je učio naš imam Ebu Hanife, to mu je jedan od najvećih šejhova, za njega su govorili i kaže, kada bi Hamad ibn Selemi rekao, sutra ćeš umrijeti, kaže, ništa od dobrih dijela u svom životu nije mogao povećati. Allahu Ekber. To treba da bude naš život. Zamislite da neko nama sutra kaže, sutra će neko od vas umrijeti. Da li bi njegov život danas i sutra bio isti? Odmah bi on uzeo Kur'an, odmah bi vraćao dugove, odmah bi se kajao, odmah bi zikrio, odmah bi postio i tako dalje. Hamad ibn Seleme kažu, kada bi mu rekao sutra ćeš umrijeti, ne bi mogao u svoj život ništa pridodati od dobrih dijela. Zato, braću moja draga i cijene sestre, zapamtite, ljudski život se vrednuje po završnici. Pošto ne znamo kada će biti naša završnica, onda treba kontinuirano da budemo pokorni. Možda se Allah nekome ismiluje da od 1000 ili 100.000 jednom to upali, ali da li valja i da li vrijedi da rizikujemo, da li smo mi jedan od 100.000. Mi inače tako volimo te onaj klackalice, pa mi ma možda ću ja biti jedan od 100.000 i svi mi sad ovdje kažemo, možda sam taj ja jedan. Allah te uputi, ostavi se tog jednog, drži se većine Islama i muslimana. يا اتهامي يا معدين